Mislim da pogotovo ovi Davis Cup mečevi ne trebaju da se da se dolaze da se gledaju zbog jednog igrača iz određene ekipe, da li srpske reprezentacije ili neke gostujuće reprezentacije, to se gleda zbog nacionalnog tima, zbog reprezentacije, zbog svih nas koji smo ovde za stolom. Tako da se nadam da će takav pristup i, da kažemo, takvu svest ljudi da imaju, barem ovde u Srbiji i Beogradu, o ovom duelu i o svakom narednom, i da dođu sa namerom da podržavaju reprezentaciju, dakle svaki meč koji se odigrava, jer je jako bitno za nas i ne smemo ništa da uzmemo zdravo za gotovo. Možda sada to izgleda nekako normalno da igramo svake godine svetsku grupu i možda se borimo za taj trofej, ali ko zna kada ćemo imati za to priliku dalje. Tako da ova generacija stvarno čini nešto posebno, barem kada je naš sport u pitanju, i eto, sve što tražimo je ta podrška i da zajedno ispišemo zlatnim slovima knjigu istorije sporta našeg.